nek ti pokrije lepota i mladost. Crveno obuci, ne tražim ti puno, još večeras nemoj da me zabiješ u Samo je noćas opet u gradu, tvoje oči on ima, ko ti je lagao. Došao je po svoje, da je đavo jednom sa mnom spavao. Kome nude prosi za preplatu, molim, kad ga bude on napravio, ne ga nosi. Dadumle,